mi evo drugu, treću godinu za redom čekamo na neki način odobrenje od strane KfW banke i nadležnog ministarstva da zaključimo ugovor za izgradnju postrojenja. Što se tiče grada, mi smo spremni, mi smo lokaciju odredili, mi smo dobili od ministarstva financija dozvolu da tu gradimo, odnosno proglašen je javni interes. Naše službe vrše anketiranje, u stvari pregovore sa vlasnicima parcela oko otkupa zemljišta, ali mi možemo da izdamo građevinsku dozvolu, postrojenje može da počne. To je veliki finansijski poduhvat, radi se o redu veličine 10 do 15 miliona eura i mi to bez pomoći države, ministarstva i KfW banke ne možemo sami da uradimo, ali ako to budemo završili u narednoj godini ili u 2020. Pirot će biti potpuno ekološki dobar grad, tako kažemo. Možda, ja ne znam da imamo gradova u Srbiji koji su sve ekološke probleme rešili. Mi ćemo dakle imati i sanitarnu deponiju, radimo proširenje sanitarne deponije ovih dana, to takođe treba da se obiđe, imat ćemo postrojenje za prečišćavanje otpadnih voda, vodosnabdevanje nam je dobro, obuhvat kanalizacionom mrežom po selima, to takođe retko koji grad ima 70-80, mi ćemo imati, boga mi, i veći procenat obuhvata kanalizacionom mrežom, dakle radi se u izvoru, bit će Berilovac, sela na kružnom putu su urađena, dakle retko koji grad ima tako dobro rešene ekološke probleme, ali ići ćemo i dalje, želimo na konkursu koji se najavlja u Ministarstvu ekologije da uradimo projektnu dokumentaciju za saniranje postojećeg smetlišta, dakle onog smetlišta koji je Pirot koristio preko 25 godina, ako je nesrećno locirano uz reku, tako se otprilike u Srbiji uvek lociraju ili su se locirale deponije u proteklom periodu uz reku. I tu ćemo da postavimo dva projektna zadatka. Jedan će biti sanacija i rekultivacija postojećeg smetlišta na toj lokaciji, ali razradit ćemo, boga mi, i sanaciju i rekultivaciju smetlišta do nule, dakle da oslobodimo taj prostor. Tamo je 4 hektara kvalitetnog zemljišta u industrijskoj zoni, vidjet ćemo da li možemo i taj poduhvat da izvedemo, ali to su nam otprilike planovi za dalji period.